Pozdrav ljudi, dobrodošli u današnju epizodu Mape fasada broj 3. Danas se selimo sa stvarima, selim se u svoju novu kuću. Ljudi, teški mi je napraviti kuću pa ćemo vidjeti šta je to, šta su to oni smislili. Navodno je nešto dobro, pa ćemo vidjeti. Wow. O, pa gdje ste kokoši moje, šta ima? Ja se probudio kokošinc, vidio, joj, nemojte se skupljati oko mene, vidi ovo čovječe, vidi ovo, nisam ja pjevac, alo, ej, kokoši, kokoši pludle ljudi, kokoši rip, hashtag, kokoši rip čovječe, okupili se oko mene ko da sam ja pjevac, Bože sačuvaj. Da vidimo, ništa, ja ću stati tu u hladu. Stat ću tu u hladu. Tako. Da vidimo. Nisam ugasio traktor, odmah nema veze, nek radi. Pa di si Jugije? Pa gdje si teški, šta ima? Šta radiš tu s kokošima? Ništa, spavao sam tu čovječe, a vidi, okupili se oko mene ko da sam ja pjevac čovječe, vidi ovo. Jesi, da, imaš, da, ko čučurinaci. Da. Šta si rekao danas, hoćemo te selit tamo, znaš ti da smo ti kupili kuću? A jel? Nemoj reći. Pa da. Pa šta, žao nam je bilo, kužiš, tebe i sad jednostavno idemo to, ajde da ti pokažemo di je kuća pa da te preselimo, a šta kažeš? Mogu pjevat onu pjesmu, ja još uvijek kao momak živim. Možeš, da, zašto ne? Ajde, jel možeš preskočiti ogradu? Ako možeš preskočiti ogradu, onda ćemo te preseliti, ako ne možeš, a dobro, ajde, možeš. Di ti je tamić i to, di ti je tamić i to? Pa ne znam ti ga je Progiš je parkirao bio. Pa ne znam, jel vidi tu, jel tu iza? Dao sam ga bio njemu, da ga parkira nas. Pa evo, tu ti je. Di? Pa tu, evo, viš di je bio. Joj, ti ga je parkirao. Pa tu, vidiš, evo. To. Super. Pa tu ti je i mali John Deere, evo već smo nešto pakirali stvari gore za tebe, kužiš. A na John Deere, a? Ovo je malo, pa da. Opa. Evo, šta ćemo mi to sami raditi, evo te, pa kad nemamo nikakvog pomoće. Trebali bi imat čovječe, treba bi doći onaj Gagi komšijak, znaš. Da. Čekaj, u traktor moram ugasiti čovječe, probijem još i to. Čekaj, onda ćemo... Da, ajde. Idemo vidjeti, hoćemo aj ti parkiraj tamo kod onih tvojih stvari, tamića, ja idem Gagija onda nazad pa... Ti tamo na ulaz, a? Da. Pa da, znaš gdje smo ono istovarili, se sjećaš? Da. Pa da. Tamo ti tu desno moraš ići tu. Znam, nego samo lagano da ovo. Lagano, polako, da. Evo, ajde idem ja sad, idem Gagija idem, nazad, da to nam pomogne, jel? Ajde, nađi ga. Evo, ja sam, evo ga, to. parkirao sam ga, ugasio. Mogu si malo bliže čovječe, a ne, ali dobro, budemo nas. Daj malo tu bliže, to ćemo opet prebacati tamo. Evo nazvam sam Gagija, sad će Gagi svaki sekund stići. Možeš bliže ograde, ja? Pa da, bliže ograde, da, pa kako, znaš, pazi, nemoj na hidrant, ode hidrant čovječe. Pučkaš tamića, ode hidrant. Nije moj. Nemo šta ostati bez vode. Idemo plaći, čovječe, voli me ovo. Katastrofa. Dobro, ajde. Dobro je, ajde tu. Šta svjetlo pali? Dobro. Tako. Ajmo to, idemo to pomoći sad utovariti, sad će i Gagi doći. Čekaj, daj da vidim u taj tamić tvoj. Da vidim jesi ti to očistio. Ma jesam, čisto ko ružina. Dobro, ajde Ugi. Jel možeš ti isto šta primit malo nešto da... Pa ne daj Bože da se ja zavažem čovječ. Gle, zapeo sam na ovu tvoju kantu za smeće čovječ. Što sad ne mogu primit ništa, šta je ovo je?
Zašto ne mogu dići ovu kantu? Aha, mogu, evo, mogu. Moraš biti ono Popaj naš. Pa da, dobro, popravi. A viš kak si daleko gledao, ne mogu sad, a dobro jesam. Aj ti meni dodaj tu stvari, ja ću slagat tu. Kako ne mogu uzeti, Leo? Pa da, moraš, ono, nabildat se moraš, kužiš. A? Moraš se nabildat. Ma, Evo, stavit ću ja isto u stolicu. Tu, a taman si gledao, taman ne stignem do tamića, evo, ajde, bacio sam nekako, ajde. Evo ti oni gore. Pa ja ću gore, evo, biti, a ti samo bacaj. Mislim, nemoj bacat mi na glavu. Ajde, Evo. odi gore, ajde. Ajde tu, baci mi tu, nemoj, u stvari nemoj mi baciti. A čekaj, pa to je naša kanta, Vidiš naša kanta? To je moja. Ne, to je naša kanta, ti imaš ovu crnu, vrati tu kantu tamo, čovječe. Gle ovo, kako? Pa čovječe, vrati tu kantu. To je moja, čovječe, eto ti. Nemoj me zezat. Opa, di ste? Gle. Gagi, di si? Ajde, hoćeš nam pomoći to, da potovari, da preselimo uglje. Pazi mi na konto za šljive, čovječ. Ma, joj, pa katastrofa, Nemoj mi katastrofa to vekat. No, šta si bacio tu, gle? Pa nemoj bacat, mislim, kaže, čuvaj mi to i onda baci. Pa, bože dragi, A di ti onaj stol, ima si veliki stol, di ti je sad? Aha, to si već prodao, a? Ne znam da ga niste spalili možda ili... Ma da, spalili smo ti, da. A vi ste voljatori teški, čovječ. Kako bi te sad najrađe, ali ono, ja sam ipak dobar. Evo ti lopata tvoja za snijeg. Ti dobar, jao. Lopata za snijeg, evo ti. Evo ti metla, ne metlo ne možeš. To Gagi, samo to bacimo to tamo gore. Šta da radim sa ovom tvojom kantom, da je nosim ili ne? Evo ga. Ne možeš našu kantu, pa to je naša kanta tu za smeće, čovječe. Ako ne diraj kosilice. Ej, trimer mi treba, evo. Ne diraj muštiluku. Pa čeće, kupili smo ti kušću i još nam hoćeš sad... I trimer ide kod mene, tako da... Dobro, ajde damo ti trimer, tak ćeš kosit, baš me briga okolo. Ajde, ustavi ga, ubaci ga gore. Ajde, to ću ti ja pokloniti. Vidi ga pravim stilom trimer. Ajde, idem ja tamo po onog John Deere, tam smo već natovarili nešto. Pa ti me tu pričekaj pa ćeš ići za mnom, može? Može. Ajde, samo malo da čekaj. Opa, taman da sad znam da mi je kuća. Pa da, evo, vidit ćeš se. Šta radim ja ovo? Gledaj, palim svjetla. Zašto palim svjetla? Jel dobar, a? Pa da, čekaj, samo malo, Dobro. Kako se ne vidim? Aha, evo, vidim se sad. Idem ja samo u ovaj zemlju. Gagi, ti biciklom dođi za nama, Evo. Ajde. Evo, ja palim John Deere-a. Sad ću ja doći tamo glavnom cestom, pa ti... Da te ja otpeljam, da vidiš gdje smo to. Ajde, taman da ja upalim tamiće i to sve. Pa da, mislim, tamić to pali 100 na sat pali. Ajde. Evo ljudi, idemo, sad ćemo. Ajme, hoće to zapaliti? Pazi, Gagi, di ćeš čovječe, ispašćeš iz bicikla. Jel idemo? Stolac za maloga, Pusti maloga, ajde. To je tu, stolac nama treba malo, ajde. Dao sam ti trimer za stolac, ajde. Pa šta bi sad ti još nešto? Jel ideš? Ajmo, idemo, Ide konvoj, gle ovo, biciklo, John Deere i Ugi sa tamića. Ide sa tamića, Pa kaš popraviti tog tamića, Ugi? Ne, pa to se ne popravlja, pa ti ne znaš moju taktiku, alo. Nešto teško je pedalirat na ovoj bicikli. Nije, samo gazi, ajde. Gle, i gospođa ti je neka tu. Je to ova bivša došla po tebe, Moguće. Pa nije valjda da ste njoj javili gdje živim, pa suce, ja nisam, evo. Ma ne, ko je onda? Evo, gasi pilu. Evo ga. Evo, Ugi, pa gdje si, evo, šta kažeš, Evo me. A? Šta kažeš, šta vidi. A? Vidi ovo, Vidi ovo, imaš radionu tu. Pa daj me malo provedi, baš da vidim, da. Evo, gled, tu imaš minivoš, tu ćeš prat ove dijelove, znaš.
Opa, Tu smo Imaš ti tu most. radni stol, imaš tu kompresor ovaj neki, imaš drugi kompresor, gdje je imaš tu... kompresor, čekaj, to. O, plavo, to ti je kompresor, brusilica. To, da bu... Pa Evo, sve imaš tu, Opa, imaš i agregat tu, kužiš. Evo, E, tu pa ti to. nafta, tu ti je nafta, ali to sam ti ja šenko naftu, znaš, nemoj nikom reći. Ulja i to sam ti ja onak kao, jel? Da. Vidiš, znači to ti je kućica, tu ti je garažica, to ti je to, šta bi više, evo. Šta Pa kažeš? evo, fino, A? nema šta. Vidi, fasadu smo ti novu stavili. Fasadu. Klupić imaš šah tu, evo, tu ćeš igrat sa Gagijem šah. Fasadu, Hoćemo- sad će im fasada, čovječ. Pa fasadu, novu fasadu. Fasadu si dobro. Ajde, hoćeš te stvari da ti sad izbacamo tu. Ajde, Gagi, idemo mu to izbacat samo tu. Ajde. A pa Nek se on nemojte snađe bilo poslije. gdje, čovječ, čekaj. Ajde, napravi raspored sad, di hoćeš, mislim, baš me briga di hoćeš, samo da smo što prije to gotovi. Ma ja Treba- pa, čekaj, treba treba ići ići po novu radit. turu, čovječ. Koliko novu turu? Pa Nema, idemo. to su ti sve stvari. To su ti sve stvari, niš ne dobiješ više. To si, čim si došao, gospođo će da nam vi pomoći. A, Vidi ovo non stop kod tebe dolazi. Uvi. a ta me voli uči. Sigurno, jel te voli, a? A, Gospođo, evo daj pomozite nam tu, evo kantu ćemo ti tu za garbić metnut. Evo, čekaj, ovo Tri. baču. čekaj, evo sad šta, kako ovo ne ide. A ovo baču ćemo tu tako. Tako, tu smjestimo to, bacimo tu lopatu tamo u kontejner. Pa kakav kontejner, to je tebi, Pa sad ovo ne mogu niš primiti, evo šta je ovo? opali Jesi ti to zaveza? Jesi ti Nisam, to zaveza? nisam, Kako nisi zaveza, gle ne mogu. nisam, ali ne mogu ni ja, evo. Pa šta sad ovo, Biće Nešto se da- zbagalo. A bit će da smo oslabili, čovječ. A nije, evo lovi, Ugi, lovi, Kak sam ga Nemoj skoro mi na glavu, alo. di si, Gagi, lovi stolac, Gagi, evo ti stolac. Evo ti trimer, di O, trimer, evo. trimer mi daj. Tam ti, to ti je tamo, evo, dosta. Evo ti To. stol ti tam, evo, to kod kontejnera, to će biti u redu tu. I lopatu ti, evo. Ugi, lovi lopatu, Ugi, lovi lopatu. Majko moja, vidi ovo, alutetski nas gađa stvarima, ljudi, Bože, sad. Bože, sad čuvaj. Ne mogu stango primiti. I to, evo, istovarili smo ti sve to, kujiš, tu imaš radionu, ali znaš da ćeš nam sad morat traktore popravljati, znaš to? Da. Ma nije to problem, stavim ja nešto od ovog mog vožnja, vidi imam tu. Pa da, imaš tu svakakvih dijelova, kujiš, Nemojte mi samo dolaz svaki dan prat tu, trošiti vodu, struju i to. Ne, pa imamo mi svoju vodu, to je samo za tebe, za Da. dijelove, kujiš. A ne, ali znaš šta, baš bi bilo fora recimo da nam ti to održavaš, znaš. Ma može i to, ali morat ćete i plaćat struju i vodu, jel? Neću ja ima dovoljno para, i ovaj trimer Dobro. nemojte posuđivat, kužiš, to je, znači, to Dobro, je, ajde, nek ti bude. da. Ali znaš šta, mislio sam kuš da nam ipak neki popust središ, znaš, da... A za nas. može, ajde, Zarađuje ajde. na ovim drugima, zarađuješ, baš me briga. Znaš ali kako, može, ajde, pošto ste vi moji željezari, Pa da. ajde za vas može, znači, ljudi, pišite u komentar, jel možete spustiti vam popust za balkanske farmere, to jest moje stare željezare, jel možete, pišite ljudi. 99% može. Šta hoćeš Pa kuću? da, čekaj, onda nisi trebao škrtat, mogo si dodati taj 1% pa reći 100%, znači radi Pa da, pa ipak mislim dok ne otplatiš kuću, džaba nam održavaš traktore. Čekaj, ja sam mislio da ste vi to čistog srca kupili, a Pa ne jesmo, da ja odrađujem to, čovječe, šta je Pa ovo? ne, mi smo to kupili kao tebi, ali ti sad Da, moraš da. to odraditi. Da. A dobro, ajde, pusti sad više. Dogovorit ćemo se, evo imaš tu štangu,
za šlepanje i gorivo tu, evo, bit ćeš vučna služba i to, pa imaš posla čovječe sad. Taman moram ja pokosit tebi ovu travu, vidi da je narasla. Čekaj malo, to još ti posle u slobodno vreme. Imamo mi posla već danas, trebamo tamo na farmi nešto odraditi, znaš, treba tamo, idemo, sorghum je sazrio, treba ga iti Nisam ni sumnio čovječ, šta ti je? Ajde, idemo, hoću već pješice, Gagi je bicikl. Jel idem s tamićem ili idem pješke, a? Pa šta će ti tamić tamo, ajde na farmi, spusti ga tu, hvala Bogu da smo se riješili to krša iz farme tamo. Šta si rekao, dođi vamo da te opali po glavi. Čekaj, idem ja u kombajn, ajde. Dođi vamo da te opali po glavi, šta si rekao? Alo? Ugi me ganja. Bježim ja. Da, bježim ja, čekaj, idem. Ne, idem ja u kombajn brzo gore, tu me neće moći stići. Ajde, uzmite prikolicu i šta, evo ja palim kombajn. Evo ja ću uzeti prikolicu. A šta će Ugi radit? Vidim te, jel to novi IMT neki? Ne diraj. Daj da vidim, molim. Ja ga već diram. Daj da vidim. Ajde, sad će Čuj zvuk. Niš ljudi, ja idem radit dok oni to čeće, oni tamo to mandrljaju, sad će oni gledat tamo. Ajde Ugi uzmi drugi kombajn pa idemo požeti to tamo. Išta, ajmo pomoć ovom, ajmo mu pomoć. A ne moraš, šta ocen. A šta ovo tako sporo ide? Ugi, jesi opet dijelove neke povadio opet s ovog bizona? Nisam još. Nisam još, dobro. To znači da budem. Ništa, idemo to požeti, taj sorghum i to je dosta za danas, evo već se mrači čovječe. Da. Valjda ćemo stići, šta kažete, a? Na. Budemo, ajde. Ma stićemo, ajde. Ko mi otvori ovaj gore poklopac od motora čovječe, sad mi prašina. Prašina mi u motor ide. Ja nisam. I guši se. Pa da, gle, ovo ide i brže ovo je. Ništa Ugi, ti s ove strane, nizbrdo ja ću nizbrdo s ove strane. Ajde. Gle, zatvorio sam. Onda obojica idemo nizbrdo. Pa da, šta moram sad, šta mi je napisao, nešto moram unloafati, šta unloafati, kakav unloaf sad moram, šta je ovo je? Moraš vjerojatno nešto proširiti. A šta da širim čovječe, širim krila. Ugi evo, već ti kombajn jedan treba za popravljati, ja to ne kužim, pa to unload the tool, pa koji je on tool? Da, nemam pojma. Ovo nešto i meni piše. Ovo ne valja. Pa ne valja ovo, šta je ovo? Šta je novo? Daj Gagi ti probaj. Rekao sam ti, ako pereš murio. Ajde, pali. Daj pali stroj, šta je ovo? Evo ga. Uspio. Jesi, daj pali, ajde. Šta? Pa pali stroj, kombaj. Pa neću upalit, šta je ovo? Pa upaljen je. Ha? Upaljen je. Kak je upaljen? Pa ne ovo da kosi čovječ. Da ženje, kuviš. Pa neće ovo nešto, šta je ovo? Neće ni moj. Ha? Pa šta si napravio? Pa kak neće tvoj, viš da tvoj radi, gle ženje već. Pa ko je pokvario ovaj? Ha, evo oče i moj, gle ovo, šta je ovo? Opa. Evo ga radi ljudi, šta je ovo bilo, Evo ga. Hoćemo malo iznutra. Da, ja iznutra uvijek. I gle. Ja iznutra uvijek, je baš je guba ovo. Pogotovo u ovom bizonu. Da, faru isto. Da. Pa super ovo ide, evo ljudi, evo ide žetva čovječe. Ništa. Raste grahorijeca. Raste kukuruz. Udaje se Melani Gaming sada. Op. Niš ljudi, sad imamo automehaničara, u stvari ne, traktor mehaničara imamo u selu. Sad će to biti. Sad, znaš koliko imaš traktora za popraviti već? Nemoj u kanal, nemoj da moram ići po štangu već. Jao. Pa jesi ga načero, gle ovo. Jel ga jesi, a? Pa normalno. A, jel ga jesi, a? Normalno. A ništa, vi šlepajte vam kako god znate.
A ja, Ugi moj, je. Ajoj. Daj Gagi, gurni ga malo čovječe da... Evo, Malo mi Malo, Čekaj, gur. ček, malo ću te sa strane. Malo gurni ga, zacimaj ga malo. Evo ga, Zacimaj ga malo, da se digne malo. evo ga. Ide. Evo, viš evo kak super ovo ide. Ovo sorghum super stvar je. Sorghum super stvar ljudi je, ide, životom ide sorghum je. Evo ga. Baš ono. A? Izašao van. Jeste ga gur, pa to samo treba nacimat malo, znaš, to nije duboka graba, ne. Ma ja. Pa da, ja sam zapeo isto tu jedanput pa sam ga onak malo drn samo. I drn sam ga samo malo, viš. I drnde. A treba Da. opet drnde, gle ovo. Pa nemoj, da, Jugi, ja ću sve požet, a gle ovo je. Pa krape čovječe, gle ovo. I sad dođeš, pozoveš ga kuš da ti pomogne, on A zapilja ti ovo kombajn u prvu grabe. grabu. Zapilja kombajn u prvu grabu i baš ga briga, pa daj, mislim, Pa to ja da stvarno. sebi napravim posao čovječe, ja... Ma ja ne mogu vjerovat, Evo ga. Riješeno sve. Daj mu tam čovječe Gagi, uzmi mu taj kombajn, uništit će ga do kraja. E pa to, ma nemoj dirat ti I skoro kombajn. da se opet upao jamu. Pazi Jugi, nemoj sad tu, idem ja dole. Jel me vidiš? Dobro, ti aj gore, dole, ja ću gore. Jel me vidiš? Vidim te. Bjež od mene čovječe. Evo, gledaj kako je tu Oba. ostavio, evo ovdje. Ma Pa pokupit ništa, ću moram te. ja to. Ajde. Nešto će ostati, evo, ljudi, cijelu njivu ćemo još požet danas, evo. Ma to je to. Da, Sve u jednom šumu će. pa da. Al dobro, ajde, evo, ajmo reći da nam je pomogu malo, evo. Čekaj, tu je malo ostalo, moram se vratit. Evo, to istovari tamo Gagi, ne Gagi to otpelja normalno kod mene u silos tamo, jel ovdje nestane više. A, pa da, kod A sebe ne, prima. sve kod njega. A, A to da niste i kod mene stavili silos, kod sam pa kod ne tebe. možeš ti imat silos kad ja imam silos, ja sam to sagradio da iznajmim. Pazi malo. Pa da, pa ne možeš ti sad, da. Pa ti bi na svemu profitirao i gorivo i sve. Ti si, pa da, pa ti ćeš isto profitirat, najvjerojatnije. Ako už pametno radi, ne znam. Hoću ili bankrotirat. A? Pa ne znam, šta, mislim, gle, kredit za kuću smo digli na tvoje ime, tako da, znaš. Tako da, Odakle moja osobna čeća, šta ti je? ma, snašli smo se, imam ja veze u općini. Ajoj, sunce, ajoj. Joj, nisam mu trebao reći, ali dobro, ajde, nema veze. Pa ubij me, odmah me ubije, sad ću odmah pokvarit ovaj kombajn i odo ja, aj bog. A imaš tamo, ajde, starog željeza, koliko hoćeš, prodaj to, Aj čovječe. bog, ljudi. Nemoj bježat. Nemoj bježat, evo, ja evo šovo malo to, ajde parkiraj taj kombajn tamo. Ništa, idemo parkirat strojeve, evo, gotov sam ja isto. Nemoj plakat, ajde, nemoj plakat samo, Meni, joj, digli aj Gagi, dođi to da mi to istovariš tu. Kredit digli na moje ime, objesili me do A da. kraja. Jao. A ne, ma nije uopće problem, kužiš. Rekli su da je kamata ono, jeftina je kamata, znaš, nije uopće velika kamata. Ono, ko za tebe je bila kamata, znaš. Tako da nemaš frke. Koliko je? A vidit ćeš kad ti prva rata sjedne. Joj, sunce ti poja, majko. Ma nema Vidit će veze. kad mu dođe pismo. Da. Ajde idemo to parkirat strojeve, jel moramo prat kombi? Pa nismo ih ni mazali, ajde. To je super. Joj, majko. Pa nemaš frke, Ugi, pomoći ćemo ti kojiš uvijek. Pa što si mi to napravio? Pa baš ste mi Ugi. pomogli. Ugi, Ma, ne, zatvori pipu. Kužiš, budemo Kaže, ti pomogli. kupili mi kuću na kraju, ja sam sebi kupio kuću, sunce ti, Nije, mi smo ti kupili, ali s tvojim novcima, Da, tako ste mogli doći, kaže, mi smo ti uzeli gaće, ali uzeli smo one tvoje gaće. Pa da, šta? Šta fali tome? Pa da, Evo ga, ja ga uparkirao.
Oha, ovo moramo spustiti dole, a? Bravo, Evo, tu parkiraš, nemoj tamo vozit. Gle, već bi vozio negdje drugdje ovaj. Kod sebe. Tu dođi, tu. Kod sebe dođi. Ne, tu fino ga lijepo parkiraj tu i daj meni ključeve. A? Daj meni ključeve i... Ček, nešto ne ide ovaj IMT. Ide, ajde. Pa nisi mi valjda pokvario EMT-a, Ma ne, ide savršeno. Tu Ugi lijepo to tako parkira, ajde, znaš ti to je. Ajde. Ništa, ja idem ovo Ništa, to je to u ljudi. tvoj silos. Da, ajde Gagi, ti to otpeljaj tamo i traktoru vrati prikolicu i to je to. Ma ne moraš se Traktor vraćati. ništa, on ostaje kod mene. Dobro je, ne može ništa ostati kod tebe. Di, pazi Ugi, ne, ode kombajn, ajoj. Ma neće, ne boj se, vidim da sad imate i popravljaju. Dobro, ajde, pa uništi pa popravljaj, da. Ostavi ga samo tu, molim te, gasi, to je to. Odi tu, čovječe, idemo na pivu prije nego što Gagi dođe. Ajmo nas dva na pivu, dok on dođe, on ne smije pit pivu, on pije samo Džut sokove. Da, odi brzo, idemo tu, sjest malo. Evo ljudi, to je to, danas smo odradili to, vrhunski, jel? To malo sam ja par puta upao graba, ali to nema veze, to je... Da, budeš ti to riješio. Da, aj. Da, budeš ti to riješio, Aj teški, vidimo se, živi, aj. Aj, vidimo se sutra, aj, pozdrav. Aj. I ljudi, to bi bilo to od današnje epizode. Ako ste uživali, lupite like, share i komentar. I zapratite nas na Tromu, naravno, UGIJT i Gaming Teški, također zapratite nas na Tromu, live-ovi svako večer, igramo Farming Simulator, Roleplay, Eurotrack i ostale igre. Dođite, zabavite se s nama.